Ljudi, bonjour, dobrodošli. Evo nas, vidimo drvena klupa, drveni stolovi, loše. Gljivice, katastrofa, sjednete tu, dobite gljivice. Šoder žulja za guzisa, nije dobro. Evo nas ispred restorana Pijavica, katastrofa. Komu je dao tako glupo ime? Odvlači ljudi, pijavica, pije krv. Nadam se da meni neće popiti krv. Pozor, šta pozor? Došli smo u restoran, treba pisati dobar tek, ne pozor. Ne radi. Katastrofa, mora nam stražni ulaz. Halo, ima koga? Vlasnik od restoran? Merde, katastrofa. Roštilj, tu se peku ceva v šiši. Ono masno, zmazano. Vous avez vu qu'est-ce qu'il dit parce que ne parle le français. Metla, šta metla radi? Jedini dobra stvar je ledo škrinja. Ledo najfinija sladoled u Hrvatska. Ali pogledajte, katastrofa, lokot, kako da otvorim škrinja, kako da li zarazu sladoled. Le užas. Ovo je osoblje koje li zarazu sladoled. Molim vas dođite. Allons-y. Pogledajte pokaži kako ližeš. Katastrofa. Li zarazu. Užas. Tako se sladoled ne liže. Treba pažljivo lizati. Vi sudjelujete u nagradna igra. 5, 4, 5, 6 štapića pošaljete u kuverta i možete osvojiti 50.000 kuna tjedno. Šta je smiješno? Tebi taj nova smiješan? I onda kad neko otvori kuverta, sve će biti ljepljivo. Quelques vues le je suis un personnel petit, le nucléaire, mais ici c'est le cousin intertalque, je ne vis château les chansons. Et pardon, et tout le temps avec lui, les chansons sont des folles, toute la nuit, après je lis le chauffeur élégant, les dos. Jedina dobra stvar je sladoled, fantastičan spoj šokolada i vanilja na štapiš. Probajte. Très bien. Très joli. Jebu me zubi.